akcija, taj life, i ona su u hotelu Sigišuara, jednom od najjačih u ovim krajima. Ja ne znam brate kako da ovaj pomerimo. Aha, evo ga. Na 0,5 i tako dalje i tome slično, je mnogo je ovo Slično. blizu. Pa da, dok ja to namestim, i tu je moj najbolji drug Predrag Peđa Todorović, jedan najveći kriminalac ovde i stric od grofa Drakule. Sad Evo, sam bacio stigao, se. sad sam stigao sinoć, vidjet ćemo šta će da bude sutra. Da će biti novi gej, novi life, svaki dan je akcija. Ali ono što je sigurno, kumara se navikao na ovaj ludačke majke, nevici žileta, majke i moje. Evo, sad ćemo nešto da pojedemo, molim vas, možete vi mene malo da snimite. Vidim kakav mi je faca, da li sam još uvek umoran i tako dalje. Znači, sutra nam je plan, znači idemo na obilazak Sigišuarice, Lagane, gde je ovaj grad pod UNESCO, i onda idemo u Kluž, tamo će da spavamo. Ja mislim da jedan Srbi nikad u Klužu nije bio, to je jedan grad koji ne vodi ni na jedan put, međutim, ja 400.000 stanovnika, mi ga moramo videti. Posle toga idemo u Arad i Temišar, tako da završamo ovu našu ekskurziju, a zatim posle toga čeka nas nova tura, nova avanturica, Pula, Rijeka, Rovinj, Linhenštan, jedno od 12 država će biti za 6 dana viđeno, tako da šta da vam kažem, naši fanovi, šta da, ne znam šta da mi mogu da vam kažem, da imaju čovjek hotel, samo kume da te pita nešto, će danas bio mnogo nervozno, sad si već i happy, kako si sviđao ovaj naš najnovi hotel Transilvali? Ovo je odličan hotel, svaka čast, za Azilante, ovo je ekstra. Azilante. Ovo, ja u životu nisam jeo za ova 4 dana ovo što sad jedem, majke. I ovo je stvarno, ovo je... Nema, nigde, to ne postoji, jedemo samo znači hranu brzu i to na 50% popusta. A to je realno. Ne? To nam je, vidi. Vodu pijemo samo sve. samo sve, no. Samo sve to. Evo, sad imamo problem, moramo sutra da nađemo druge, kako se zove, manastire, gde možemo da nabavimo svetu vodu. Jer smo ostali pod... bez vode. Ali o tom ćemo sutra da razmišljamo. Hvala gospodine Peđa, stvarno ste bili jedini. Evo, vidite, ovaj stvarno hotelčić je baš dobar. Urađen je onako baš fazonski, ali... Posle ćemo snimiti sobu i tu, ali urađeno ovde radi neka mala brkata krava. Naravno, sad su bili neki cigančići što su jeli, ali ja ovo će mi maturi ovaj. Sjeba.